ti ja pričale same o tome. Kažem sad ovako, tvoja majka tebe smatra konkurencijom, toliko je... To smo ti ja pričale svakako. Samo da ti ja nešto kažem, ali u svemu tome, ti i majka i tekako komunicirate, ja to, jer ti, evo, zašto bi ti prećutala svoje ženi da tvoja mama hoće da uđe u reality? Da si mi to rekla, kao što sam napušila rešičku, ja bi došla ovako u kameru pa bi rekla, a ti, Angelina, ko što kažem sada, popušiš mi kurac, jebem te usta. E tako, što si, evo ja ti kažem, tvoja majka ti iskorišćavala se, šta? Ona ima kao sina, vojna akademija, tebe ucenjuje da ti ideš ovde kao da pare kao da zaradiš, ne može ona, ti kao ti moraš, ko si ti? Za to. Ti si kriva za to! Oteraš ju pičku lepo, nije ona ni ucenjivala, jer ona zna da ona nema pare nego tebe, glupačo. Slušaj sam, pa ne, ona je trebala da je oteru pičku materinu da je kaže. Ja sam je oterila, ne sam rekla da nema. Život. Da. Ja sam rekla da joj nema, da ne želim da plaćam te dugove. Ali onda si došla, dugovarale pa si materu krenula da okrećeš protiv produkcije, da materu okrećeš protiv svih nas. Za reporteku je jebala mater na kapi, za reporteku. Pa nije mi dala pričam sa majkom, to sam ti rekla. Pa vidiš da si pričala. To mi je rekla. Kad se mi dala za suđenje, kad mi je rekla to za Marka i za Rešićku i za ovo. Ja tebi hoću da kažem da si ti dozvolila da majka učestvuje u mom iskorišćavanju. Ne, mogla si da kažeš, mršu pičku materinu svoju porodicu, imam, idem za sebe i za Jovanu, ko si pre ti? Čekajte, pitam nešto. Ne, nego se vidite, kako čudajte. Čekaj da te pitam nešto, ako sam ja tebe slušala, slušaj ti mene. I te kako znaš kad je bilo oko Mladenovog duga, da si mi je rekla da ja više ne živim sa njom i da mogu da joj pomažem. A šta si mi rekla ovde kad si došla? Da mami teško nema da da Mladenu prvu ratu 500.000. Da, rekla sam da je stigla rata 460.000, treba da plati. A jel te, oni su nesposobni, pa ne mogu da radim. Pa nisu nesposobni, ja sve vreme pričam da ja radim od 2017. godine, da Mladen i Filip trebaju da rade, ja sam to njoj rekla. Znači, 100% je, Milane, kažem ti, njena mama, jer gledaj, nemoguće da meni šalje poruke, da pljuje mene Anitu. Moja mama je pljuvala mene kod tebe. Tako je, a onda te prihvata, pa onda uzima pare, pa onda pljuje, pa ja onda mislim možda je Anita tu loša, pa onda pomislim možda je tašta u pravu, pa mi se mozak uvrzne. Sve to... A na sve to postoji Mateja u celoj toj priči svoj to vreme. Kako, tašta kao nije znala da ova priča sa Mateom. Meni je sad pisao Vukjević i dao je intervju. Kaže, tražila je... Ko je dao? Pa ovaj... Posle, kada se ti ja na iPhone tetovirala, rekla si li mogu ja sad ono što smo dogovorili, kapljicu tu, šta je to već... Ma laže, to smo još laže. Kada je završila, tako čovjek, evo ti citiram, kada je završila ona, onda se tetovirala Ermina. I opet si rekla, jel mogu ja sada i krenula sad da se ljusiš neko njega. Snimak cijele svadbe postoje, pa možda se nađe... Ne, ja ti kažem, Milane. I kaže, posle toga, kad je on rekao, pa sačekaj malo, sad treba prvo, pošto ona je već urađena. Da. Treba, znači, ona hoće još jednu tu Matejinu, jer Mateja vrši pritisak. To nije tačno. A sad ću ja da ti kažem. Na telefon. Ja sam, ti si za kapljicu i za to je bilo, kad si išla u Kruševac, radila je piercing, zove me i kaže, ja ću da istetoviram smajlij. Ja kažem, si ti normalna, kakav smajlij, žensko si, ne treba to da ti se vidi, ja sam u to... Meni se to sviđa odmah, ono njero histerično. Ja kažem, gledaj, ja joj kažem, e, možeš nešto, nešto sitno, nešto ovo, ono, kapljicu, ono, e, pa da, htjela sam kapljicu i to mi je, još ja, znaš da imaju to, ono, suze, još ja, uopšte nisam razmišljala pod udarima se. Jovana, nije tako, rekla sam ti da hoću, kao Martinu, te to važu smajli koji se plazi. Nisi mi pomenula Martinu uopšte. Što lažeš sad? Ne, evo, ja ti kažem da ja se sjećam, ja pričam, znači tako. Kapljica nikad nije bila u opticu, uvek sam pričala da hoću ovo. A što si slala? Kako, levo je kad ti šalješ, koliko je znam. Ona je slala, ja nisam. E, Anita, slušaj me da ti kažem nešto. Pričat će se, jako mi je loše. Toliko si se večeras iskulala, dala sam ti opet priliku. Znači, da ti nas ubeđuješ ovde, prvenstveno boli me kurac, za druge mene, da ti kažeš meni da ti je neko poslo, da ti je poslo neko polni organ, a da ti... Ne, nije mi poslo, ne, evo sad ću ti ispraviti. Slikala se u ogledalu, nije poslala. Slikala se u ogledalu. I znači ta prepiska je bila, e, gde si, šta radiš jer si jela? Pap, slika. Mora da ide, pa nema mene da učiš. Mora ste da imali neku komunikaciju, da se ložite, da imate neku intimnost, da nešto. Ne, nismo imali intimnost. Pa kako ti je poslala iz čista mira tu sliku? Eto, poslala i ja sam budala koja nije screenshotovala, nije skorisa. Ne, kako ste se vi dopisivali? Bile ste intimne, nešto ste pisali u tom smislu. Želim te, volim te, šta? Nije bilo ni želim te, ni volim te. Bilo je komunikacija kad počne sa nekim da se dopisuješ, zezanje, sprdanje. Onda je išlo tako dalje, dalje, dalje i onda je na kraju došlo do toga. Evo ja ti kažem, ako je neko... Se jebavo, jebavala sam se i ja kad moram da ti kažem. Znači ja kad pošaljem pičku, želim nekog da naloži. Ili ogledalo. Neću joj poslati pičku dobro jutro. A kad tražiš još foce?
Razumeš? Bolje budi, kaži bre, budi čovek, slušaj bre, zasrala sam, jeste, ložila me je ta devojka, jednostavno pravila sam te, ne znam, nešto, daj nešto logično, ti ništa ne pričaš. Ti mene još uvek ovde praviš debilom i šta hoćeš da crknem ovde, to hoćeš? Pa šta onda? Mogu da te pitam sad? Kaži. Jel možemo ti i ja posle emisije? Ne, nikad, verujem. Ne, 5 minuta i više nikad. A sad ću ti reći zbog čega. Ali šta ćeš reći za 5 minuta? Što ne isi ovde? Evo, mene zanima sad. Ne moraš konkretno, nego... Mislim da ću lakše i otvorenije da joj kažem sve... Samo za 5 minuta ćeš sve reći šta se... Pustit će ti klip. Neka pusti. I šta onda? Neka pusti. Pa isti ti kurac. Nije, Marko. Ma šta nije? Evo, budi ti tu. Ko će posle tebe? Pa šta da pričaš? Evo šta da sluša? 5 minuta nek mi da posle emisije samo da... Marko, nije pojenta to. Ja ne osjećam potrebu. Veruj mi, meni, brate, ja... Anita, ne smijem ni da ti pričam, jer će biti sad sa moje strane jako morbidno ono što bi ja iskovorila. Razumeš što ću ti kaži? Ja očekam i sve. Ne, ti nemaš šta da očekuš mene, ti vrlo dobro znaš da tebi ništa neću uraditi. Ali ovo što radiš i što si uradila, ne znaš ti. Tebe boli kurac, ja ti vidim u faci, tebe boli kurac, devojko, ti si hladna. Ma ti bre, ej, ti da si osjećala krivicu, kakav bre kurac strah? Ti kad si uradila to na svadbi, ti ceo dan, pa ja bi rekla švaleru, pusti me, bre, vidi, ova budala mi je napravila 30.000, pa bi mu lupila malo džuskava, čisto da malo mu ga daš. A ne da nas praviš budalom. Čemu ti pričaš, kakav osjećaj griješ? Ti si samo sluđena jer ne znaš šta ti je ta devojka uradila, jer ne znaš zašto ti je izdala, pa te ovde jede. Ja znam tebe, ti kad joj napišeš poruku, ne možeš ti da istrpeš moju poruku, znam da ne možeš da dobiješ, tebi je proradio ina, pa te malo to radilo. Koja ljubav? Rekla mi je Mateja da te pitam da li ima pločice i da li ima obrijane noge. Odakle, ja to znam. Kako kad ti je slava slika? Ma, baš me gledala u njene pločice i obrijane noge. U pičku. Pa što si otvarala slike i primala i konstantno? Pa odakle se sećam, mislim da se... Sećaš se, Anita. Ne, najjače da ti neko poslao nešto da se ne sećaš. Devojka izgleda normalno, dakle znam sad da li se da brijala noge. Zašto je ljubav te izda? To je tiza, zašto? Zbog seksa u hotelu Garant, bre. Ne, što je uradila Tomatea? Pa vidiš da se ta devojka osjeća, bre, izdano. I Anitu, verujem da bi Anitu, možete samo sekund, mi ćemo... Devojka je tiše, ljudi! Devojka je prekinula vezu zbog Ja ću da vam kažem kad je prekinula vezu. Prekinula je par dana posle svadbe. Mogu ja da kažem, otišla je sa devojkom na more, devojka je prebila, bila je cijela u masnicama, ja sam vidjela, poslala mi je sliku, ja sam rekla pomirit ćete se. Ali vidiš ti kompletnu još dodatnu bizarnost u svemu, ti bolje znaš zbog čega je ona raskinula nego ona sama. Milane, da još jednu stvar ću ti reći, pošto znam Anitu, nju više sada kopka. Zašto je Mateja to uradila i šta ona smjera? Rekla je da bi volila da uđe. Naravno, na meni Marko rekla da... Pa ja znam da je zbog toga. Ja znam, Marko, evo, Milane, šta sam ti ja... Anita je rekla da bi volila da uđe. A, čekaj, šta sam ti... Čekaj, tebi... To sam slušao. Čekaj, izvini, Matora, pa je dobro... Znam, nego me, brate, hoću tebi da izgovorim nešto i hoću Marko. Šta sam ti rekla sada kad smo bili vamo, šta Anita želi i šta očekuje, šta je jedini spas? Njoj je jedini spas da uđe Mateja. Meni je Mateja rekao ovako. Jedini spas da uđu u vezu, pa onda kada dođe ovdje ispred vas da kaže ovako, jebi ga, ipak sam bila zaljubljena, ja nisam mogla, s Jovanom sam to nasilo. Ja znam bre šta ona radi, ona traži slamku spasa. Meni je Mateja rekla. Ja bi voljela da uđe, da se prcate predavnom, da crknem bre, ko mi jebe mater kad sam majmun bila. E tako? Meni je Mateja rekla da sam ispitivala... Čekaj, šta je Mateja rekla, Anita? Ja sam ispitivala samo da znam, ja nisam... Koliko nisam htjela da uđem zbog majke, toliko nisam htjela da uđem ovdje zato što znam da će ona ući kad tad jer mi je slala poruke, dopisivala se sa Đuli, ti znaš koji to zna i Marko, ona stranica Đuli, da će ući oko nove godine. Meni je tu bio najveći problem. Što majci nemam dovoljno para i što će ona ući i što će se saznati. Meni je Đuli poslala poruku gdje me je zamolila da demantujem sve u vezi ove, kako se zove, Mateje. Da je Mateja dobra devojka, da ne napravim zbrku. Mateja sasvim korektna, lik. Da napravim zbrku. Baš je korektna. Ne mislim, ne, ono što priča. Ne mislim to, iskrena priča. Ona priča istinu, sve za Anitu. Evo ja ti kažem, Milane. Nije korektna prema tebi ispala. Da ti kažem nešto. Zato što ona žena u braku. Evo ja da vam kažem nešto, pošto kažete da je korektna. Ja ne morališem. Ja sam bila i sa udatom ženom i sa veštom.
verujem nikom i sve, ali u toj nameri kad sam bila, imala sam seksualnu privlačnost, nešto smo, nisam joj zavlačila muža, nisam joj tipovala muža. Ja ti kažem, ti misliš da bi neko iz Hrvatske u studio došao samo zbog izdaje? Ta devojka je u kontaktu sa svim reality igračima. Ta devojka voli, svi ti TikTokovi koji drže, voli da budu javno, zato i drže. I naravno da bi ta devojka volila da uđe ovde. Šta me boli kurac, imam onu Anitu, zaludela se za mnom, idem ja u zadrugu da im jedem. A kakve to veze ima sa tvojom ljubavlju? Ima veze. Brak, jedno i drugo je, jedno i drugo je odgovaralo. Jedno i drugo. Tako je. Pa Vatora, ti drži live. Bog stara, ja podržam vašu ljubav, ti znaš, mi smo isto tu. Ovo, one nju drže u live-u. One nju drže u lajvu i vama se sa strane dopisuju i šalju pišu. Imam ja jedan screenshot gde njih oba leži i ti sediš i ispod Mateja komentariše pozdravim i Matoru. Da, Milane, ona nju sprdale, bre. Ja sam rekla Darku da ode kod mene kući, ja nemam šifru na telefonu, ne kukuca da vidi šta je ta devojka meni slala. Ja sam u jednom trenutku posumnjala i napisala sam šta bre više ti bre ulaziš, meni pričaš imaš devojku, ulaziš na lajv. I ona meni kako se zove odgovara u fazonu. Evo se skoncentrišem. Ona meni odgovara u fazonu kao muka mi je više i od vas tako nešto kao i od fanova. Odmah da ste demantovali, kači story, preti Čaprički, da idem u Amidži da pričam. Ej, ova neće u Amidži zbog trepavice. Kako ti zajebaš da ti nisi išla zbog trepavice? Reka si da je namerno tebe napadala kad si kasnila u noć do 2 sata. Slušaj ovo, to ti je inače tvoja devojka. To je ona, da, to je ona javno ispričala u studiju. To je tvoja devojka javno. Ja bi mnogo jača bila priča u studiju. Ona zna detalje. Detalje, zamisli ovo, ja sa pet drugara, Anita sa nama, odjednom je zabolela glava jako. Nije odjednom, cijel dan. U redu, bolite, cijel dan ode kući, ja kažem, ja u jedan, cijeli ja na skuteru dok odemo do Tora, to ti je pola dva. I ja dolazim kući, drama, frka, izlazi iz stana, zove Tamaru, odlazi da bi Mateja rekla da je ova, ove su se bre smijale. Drugo da ti kažem, zamisli kako je moja žena mene prenkovala, plankovala, kako se kaže na dan svadbe. Ja otišla se vidim sa matičarkom i sa ovim, imala patike i čarape i žuljela ja mi nove patike. Ja te sliko u tri kane u onoj bašti. Da, i slušaj ovo. Ja ovako, prolazim kod motor i ja slikam iz kola. Ja idem i napravi mi se žulj. Krv mi ide, a ona, ne dođeš li, ona na lajvu piše, sazove me, a drugi gleda između ostalog i Mateja. Ne budeš li došla za minut, vidjet ćeš, nećeš ući u hotel, alo, dan pred svadbu, ja da durim, da legnemo da bi došli. I ja ulazim, ono, ja kažem, brate si normalna, pogledaj žive rane, trčim, ona kao imaš minut, dva, tri, na lajvu mi odbrojavaju. Slušaj, ja kretena, ali ja sam kreten, nije ona, ja sam. Dobro, dobro znam, što ja pore, ako se ne pojaviš, šta će raditi, bit će to i ispala. Ne, pojaviš, slušaj, ne znači da ćeš biti. Ja ulazim i ona kao, ha, ha, evo je Marko, i ona, zezali smo te kao na lajvu. Ona ima se. Ne, Mateja me sprdala, ja sam mislila, aj, poverovala sam, prekovala me zbog tih ljudi, bilo zanimljivo, lajvu. Sve vreme se dogovarala sa njom. Jesi smejavala njenu kilažu sa Mateom? Nikad u životu. Jesi branila njoj da smrša? Ne, rekla sam da ne treba smrša, da ja volim nju svakako. Kad je rekla Mateja šta će tebi ona takva, ja sam izgodna, ja sam rekla nemoj da diraš, ja nju volim kako god je. Ta poruka može da se nađe ako želi da je da. Ali ona se seća, ti sam se pičke ne seća. Nije poslala to, nije poslala to. Ne sećaš se pločica i nogica, toga se ne sećaš. Ma devojka je mršava, šta imam da sećam, da li ima pločica ili ravan stomak, odakle znam. A što si uzimala slike od nje? Poslala onu sliku kad uđeš, ne vidiš sliku nego kad uđeš. A što je nisi napisala dok ti nije sramota pička, ti materina? Jesi slala u, to se kaže u Hrvatskoj, badić je kupać, jel tako? Tako je. U crnom kupaću od Sandre Rešića, slala slike. Ja sam, Sandrin Rešić je bio zlatni. Ne, crni. Jovana, seti se kako je crno, devojka nam rekla i uši. U crno. Pa ja vidim ljudi slike, više manite me se bre. Ja ti vjerujem, to kaže njoj. Anita, čekaj, stani, samo da pitam nešto Jovanu. Tija nam je napravila crni kupać i Rozi. Sandra mi je dala zlatni za plažu jer ja nisam imala... Ne radi se o kupaćim, imala si preko ogrtač na terasi, živa istina, postoji klip gde si Sandri rekla mahni Matej. Rekla sam mahni ljudima, nisam rekla, ali u tom slučaju mahni mahni. Nemojko, ti si cijelo dan na svadbi bila sa švalerkom. Šta ti nije jasno? Ne, nije tačno, cijel dan sam se šminkala. Rekla si da nećeš da izađeš, bukvalno si je zvala u momentu, kaže, rekla je ovako,
Ja sam bila s njom na vezi u trenutku kada je trebala da kaže uzimam je za ženu. Tako i naljutila se na nju što je rekla da. Tako je. I što je uzela prezime koje je rekla da neće uzimati. To nije tačno. Jovana zna da sam plakala, sam udarila glavom da sat vremena smo... Ali isto tako ta devojka ima, da samo da te obavestim, poziv. Vreme, tačno, tako, jer smo te nije čekali kod slepci. Kada vi mislite da se mi bavili pričom. Anita, mi sve znamo, samo te gledamo dok le lažeš. Ne lažem, taj poziv je. Ispričala će, nama sve. Taj poziv je iz drugog garderobera gdje su bile Sandra i ostale. To je bilo preko dana, ne znam koliko sati, ne pred samog matičara. Pričali smo. Bitno. Pred samog matičara nije je bilo, ne. Devojka šta je rekla? Nije. Da, ti je napisala. Kada već da završavate, zato što ti tog dana izgovaraš da i ti si histeriju napravila je pita, i u svemu tome iskoristila. A što si uopšte se udavala? A što si ti tužna bila? Što si čekala da ti se javi u 4 ujutru dok smo ja i Marko bili tamo, otvaramo šampanjac, slavimo, ja te zateknem da pored bazena držiš live? Snimala sam live, da. Čekaj, a što si bila tužna na klipu, govoriš? Na klipu govoriš da ti treba jedna osoba da ti se javi i ako ti se ne javi da ćeš je blokirati. Jovana, ti i ja smo to rešene taj danas na svadbi. Ja tebe pitam, ne, ja sam došla kasnije, ti si držala live. Darko mi je citirao. Više ljudi. Darko mi je citirao, rekla si ovako. Ako mi se ne javi ta draga osoba, blokirat ćeš. I ona ti stalje smajli i ti kažeš, sad mogu da idem, javila mi se draga osoba. Jovana, ovako. Te snimci su izašli odmah. Ti i ja smo otišli u sobu i ti si počela plaćati. I šta si mi rekla? Anita, tad rešiti kad ovo ne zna i sad rešiti kad ovo zna nije ista stvar. Tad si mogla da joj kažem drugarica, trebala mi. Ali sad kad se sve ovo zna je druga priča, moraš drugu laž da smisli. Ne, nemam šta da lažem. Ili pa onda reci izme. Anita, više ti niko ništa ne veruje. Pa dobro, nemoj da li si iskupatila, komunicirala naj... Sačekaj, daj češće sa Mateom. Kako da nosila si kupatilo telefon sa sobom i... Ja uvek nosim, da, gde god, u sobi u kupatilu. Devojka može da opiše, rekla, pitala me čak ako hoću da joj opiše, pločice, da opiše pločice, radijator, gde stoji. Zvala si je, znači, stan. Iz stana si našeg, mog si je zvala. A, pa kao prvo, može svaka osoba koja gleda live na mom Instagramu... Pusti ti to! Čekaj, ti kažem, zvala? Opiše naše kupatilo. Video poziv nikad nije iz našeg stana bio. A šta si je slala, pa ona zna iz stana. Iz stana? Da, iz stana. Snimala se, slikala se. A slikala si joj se iskupatila? A nisam se slikala njoj, snimala se. A što meni si dala da imaš, instalirala si mi Instagram, a njoj si poslala poruku, a ova ima Instagram, sada moj piši mi, ne znam gde ste se dopisivali. Da, da ne bi saznala. Zašto? Da ne bi saznala, pa da me praviš malo majmuno. Pa onda na nedenom mesecu kad ti ja uzmem telefon, jel tako mi dunulo, da ti uzmem pa mi nisi dala. A meni si ucenjivala, meni ti brišeš vanj, drugaricu iz osnovne škole. Nijednom se nismo čuli na nedenom mesecu. Nijednom se niste čuli na medrnom mjestu. Nijednom. Da, da. Šta je si joj pisao? Nijednom. Zbog čega? Evo, Maja je bila na rođendanu. Nije tako. Jovana, evo sad budi iskreno. Da li je drama na rođendanu bila bez ničega? Da li je drama na rođendanu bila bez ničega? Evo, Jovana! Majo! Ne, ne! Šta je bilo na rođendanu? Jovana, ustani, molim te. Ustani, kaže zbog čega je bila.